Danas smo u gostima kod gospođice doktorke Mirjane Đošić, doktora slikarstva. Gospođice Mirjana, hvala vam puno na izdvojeno vremenu i hvala vam puno gostoprimstvo u ovom vašem šarenom prostoru. Hvala vama što ste došli. U šarenom prostoru podrazumevamo našu školu slikanja Pero Art Center, tako da slobodno moji atelje takođe, naša škola i eto, ugostili smo vas. Ja moram nešto spitan za početak. Ja vidim da u svim spremajući se za ove razgovore, čitajući o vama, ja vidim da svugde je bilo ono Mirjana Đošić, rođena te godine tamo i tamo, završila školu tamo i tamo, i to je obavezno. I to sam posle gledao i ovo, to zaista za sve slikare. Zašto to mora tako? Što je to bitno kad je autor rođen i gde je završio školu, u recimo opusu nekom ili tako da? Pa ne kažem da je preterano bitno, mislim jednostavno tako se stavlja. Sad, možda je bitno za, ako neko sad, nemam pojma, pravi izložbu u svom rodnom gradu, pa kao onda da se kaže da je rođen tamo i tamo, to nije loše, ali prosto kao biografski podatak stoji. Mislim, nisam razmišljala o tome da li mora, ne mora. Ali eto, tako nekako ide. Me je to pločet, kao je, nekako mi je to bilo simpatično, gdje god sam pogledao i onim novinskim člancima i svugde onoga. Da, jeste, upravo. Tamo i tamo završila, tamo i tamo, klasa te i te, ne znam zašto. A dobro, klasa se spominje gde si, mislim, gde smo završili fakultet, pošto, mislim, to je bila akademija, sada je fakultet, fakultet likovnih umetnosti, pa onda sad imate različite fakultete, da li su u Beogradu, u Novom Sadu, u Kragujevcu, u Nišu, Prištinski, da li je to neki privatni fakultet i tako to, tako da iz tog razloga ranije se znalo, mislim, fakultet likovnih umetnosti vjerojatno u Beogradu, u Zagrebu, ne znam, u Ljubljani, Sarajevu, šta li, sada je to onako malo širi pojam, tako da iz tog razloga se navodi u kojoj klasi, na kom fakultetu i u kom gradu. To je, rekla bih, možda i bitno. Kad ste spomenuli rodni grad, da li imate taj, kako da kažem, ono, tu teritorijalnu pripadnost ili ste iznad te priče? Pa, ne mogu da kažem da imam, zato što ja jesam rođena u Trsteniku i kako su to najavili neki mediji, slikarka iz Trstenika, ima izložbu u Zrenjaninu, onako to mi je zvučalo, ne da ja sam se rodila u Trsteniku, tamo je moja nana, moj stric, ali mislim, ne doživljavam sebe kao da sam iz Trstenika, upravo zato što smo se mi dosta selili zbog prirode tatinog posla, tako da sam ja u tom procesu, pored toga što se jesam rodila u Trsteniku, živjela malo tamo, ali sam menjala tri osnovne škole, dve srednje, dva fakulteta, tako da kada me pitaju, pošto sad već najduže živim u Beogradu, ja bih rekla da sam iz Beograda i pre mi je to teritorijalno određenje nego da sam iz Trstenika. Mislim, mada, to nije tako loše, zato što onda mogu da se poistovetim sa, kako da kažem, više različitih gradova, gde sam živjela, odakle su mi roditelji, odnosno svako iz različitih gradova, i tako to je malo lepo, pošto sam možda građanka Srbije, ja bih rekla iz Šumadije pre neko iz Trstenika, ali dobro, Trstenik je ipak moj rodni grad. A dobro, koliko vam se ta išarolikost životnog puta i mesta u kojima ste živjeli, koliko vam i to daje neku odrednicu, ne samo, kako ste rekli, građanka Srbije, možda neku, da kažemo, internacionalnu odrednicu prosto. Jeste probali da se okušate u nekom prostoru preko grane, nekako, obično umetnici vole da vegetiraju preko više nego ovdje? Pa, bilo je nekih, ajde da kažemo, pokušaj, ali ne mogu da kažem da je to nešto urodilo nekim plodom, baš kao sad da odem negde pa da stvaram karijeru, pa ne, mada danas u eri svih ovih, kako da kažem, društvenih mreža, ja mislim da tehnički ne morate biti u inostranstvu da biste stvarali i da bi se probili na nekom internacionalnom putu,
mada opet baš upravo to i opet na neki način društvene mreže nas ograničavaju opet na drugi način, baš što ne moramo fizički da budemo prisutni negde da bismo zapravo bili tamo, što je pokazala ova pandemija, jer svi smo na, ne znam, Zoomu i na online chatovima i ne znam, što opet nema smisla do nekada, eto, ne znam. Spomenuli ste dve jako interesantne teme koje živimo i koje proživljamo već, ja bih rekao, dosta vremena. To su ova zatvorenost i društvene mreže. Koliko ovih zadnjih godinu dana, da kažemo, zatvaranja i ograničenja, kretanja prvenstveno utiče na umetnost? Pa ja mislim da utiče puno. Mislim, u samom startu, kada je počelo svo zatvaranje i zaključavanje, ja mogu da kažem da sam ja bila besna. To je možda blaga reč u svemu tome, jer pre svega, pored toga što sam nekako svuda živela, na dosta mesta bila, ja vrlo volim, možda kao i svi umetnici, sad ja ne znam da li je to umetnička odrednica ili nije, ali recimo moja sloboda da mogu da odem bilo gde, da se vratim bilo kad i tako, to je nekako, kao što rekoh, baš mi je bilo što se tiče pandemije i zatvorenosti onako jako teško palo i nisam stvarno mogla ništa da radim, nisam mogla ni da slikam, ni da čitam, ni ništa, mogla samo da gledam serije i to je trajalo neko vreme dok se nisam malo valjda prilagodila na novu nenormalnost, pošto ja ne mogu da nazovem novom normalnošću kako određeni mediji, ljudi, ne znam, pričaju o tome, jer ovo nije nova normalnost, ovo nije ništa novo i nije normalno. Onda sam počela da slikam i onda sam uspela i sebe da malo izbacim taj bes, da kažem, nagomilani. Onda je bilo malo lakše. Tako da utiče puno, ja mislim da na sve umetnike je uticalo ovako ili onako zatvaranje, zato što prosto si u nekom, kako da kažem, u nečemu na što nisi navikao i što jednostavno zahteva od tebe da se prilagodiš. Sad možda, ja kažem da sam menjala puno mesta prebivališta, škole i ostalo, pa sam svaki put morala da se prilagođavam. I onda možda na taj, možda mi je na neki način moglo biti i lakše da mentalno ne poludim, da se lakše prilagodim. E sad, da li je to stvarno tako, ja ne znam, ali da je na umetničku kreativnost sve ovo utiče, definitivno utiče. A šta ćemo s onim što, eto, kao toliko prikaza je bilo i po internetu i po raznim televizijama, ne znam, ljudi su počeli da pevaju, da slikaju, da pišu, da jednostavno kao da je u stvari ta zaključenost nam je posticala kreativnost, a ne sputavala, vidim da ono, imamo i primjer u Italiji, ne znam, koncerte na ulicama gde komšije sviraju i tako. Pa ja mislim da su ljudi morali nekako da se nečim bave, da ne bi poludeli realno, mislim, kao što rekao, mi ovde držimo fizički školu slikanja, znači nije online i ljudi dolaze ovde ne samo zbog toga da bi slikali, nego ovo je neka vrsta mentalne terapije, znači art terapija, da kažem, i dolaze zbog druženja, naravno da slikaju, da nauče, da ovde ih neko, da kažem, vodi kroz to. E sad, zašto to spominjem? Spominjem zbog toga što, kažem, ljudi slikaju, pevaju, pišu i ostalo, kažem, da ne bi poludeli sada u ovom, jer umetnost je nenormalno bitna i
bez obzira da li će neko postati umetnik u tom smislu, ne mislim sad priznati umetnik ili ne znam šta, ali način na koji se ljudi izražavaju, ja mislim da je presudno za prosto njihovo bivstvovanje, za njihovo mentalno stanje. U tom smislu, sad, to je razlika, ja bar mislim, u odnosu na nas profesionalne umetnike, što mislim da smo svi možda na neki način imali blokadu, ali okej, imali smo vremena, ja sam imala stvarno nenormalno mnogo vremena tokom koliko smo bili zatvoreni, mjesec i po dana, ono, nismo radili, ne znam, uopšte, i onda čovjek ima vremena da radi neke stvari koje do tad nije radio, naprimjer, više da šeta, ne znam, da kuva ili da slika, i onda ljudi vjerovatno nisu znali šta će između ostalog sa tim slobodnim vremenom, pa pretpostavljam da su onda shvatili, aha, eto, super mi je, od uvek sam želeo da slikam ili već slikam, pa ajde da probam da nešto uradim sam ili sama. Tako da, bilo je i toga, ja sam čak i držala neke časove online u smislu, ljudi naslikaju pa mi pošalju, pa ja uzmem to, ispravim, pa im vratim fotografije, pa onda na neki način smo se dovijali i moram da kažem, pošto kažem da kad bi slikanje zapravo moglo da se nauči preko tutoriala i online i preko YouTube-a, niko ne bi dolazio fizički u školu slikanja, ali ja mislim ipak da ne može. Tako da su, mislim, odnosno može do nekle, ali ne do kraja. I u svakom slučaju, ljudi su imali stvarno neke fantastične, ti moji đaci, a kažem opet, koji su dolazili već ranije na slikanje, imali su stvarno neke super, super dobre stvari koje su uradili i sami su se dovijali da nešto nauče, da im to bolje ide. Naravno, kažem, opet uz neku moju verbalnu korekturu, jer totalno je drugačije kad vi nekome pokušate verbalno da objasnite kako treba, ne znam, da nacrta šaku, ili kad vi uzmete, sednete i pokažete mu kako se to radi, pa onda on uzme, proba da ponovi i uradi drugu na sličan način bolje, ili probat prosto da izimitira, iskopira. Tako da, kažem, na običan svet možda, mislim, svet koji nije profesionalni, profesionalno umetnički, ja mislim da je pandemija možda, ne, na sve delovala posticajno u tom smislu, kreativno, a na nas sad opet, kažem, kako na koga. Svi smo imali, pretpostavljam, različite faze. Ja kažem, eto, moja faza besa, pa onda malo faza smirivanja, pa slikanja, pa opet faza besa, pa frustracija, razočarenje, pa onda opet kao euforija. Tako mislim da se konstantno kod svih nas to ide tim nekim tokom. Eto. Koja vam se serija najviše dopala od tih što ste gledali za vreme? Za vreme ovog zaključavanja? Zero, zero, zero mi je bila super, recimo, i, pa ne znam, odgledala sam toliko mnogo serija da stvarno, Stranger Things, na primjer, isto i to je dobra. Sad, sigurna sam, kad se bude isključila kamera, da ću da se setim, verovatno još pet, ali recimo, ali recimo, ove dve su mi bile onako super, baš. Rekli ste malo pre da je umetnost jako bitna. Ja bih negde mogao da se složim s vama, ali živimo u vremenu, nekako mi se čini, u prostoru gde nisam siguran da je umetnost previše bitna. I kad biste izašli na ulicu, nekako sam dojma da većina ljudi bi rekli, ma kakav bi umetnost, pusti me čovječe na miru, ono, kao imam svoje probleme. Mislim da to nije tačno. Mislim, naravno, mi umetnici živimo možda u nekom mehuru, ajde da kažem, i onda
kao to izgleda, svi kao mare za umetnost. Naravno, nije to tako, ali ja mogu da kažem, pošto sam ja jako dugo radila za jednu organizaciju koja se zove Prijatelji dece Beograda, koji organizuju od, ja mislim, od 2000-ih ili od 2000-te, a možda i pre toga kad su već bili neka pionirska organizacija, radionice slikanja ikonopisa, grafike i stripa, koje su, zašto spominjam ovo, bilo besplatne za decu. Od starijeg uzrasta, od 7. razreda pa do, znači, cele srednje škole. I ja moram da kažem da su, recimo, deca jako bila zainteresovana za te naše radionice i da su uvijek bile pune i da su uvijek tražilo mesto više i da je prosto to bilo fantastično. A zašto to kažem? Kažem zato što od te dece, ja ne znam, možda će od njih, ko znam koliko je prošlo, 10 godina sam radila za Prijatelje dece Beograda, ko znam koliko je prošlo dece kroz te radionice, možda će od njih 5 postati, od svih njih, recimo, slikari, možda 1, možda 20, ali ono što su ta deca tu učila jeste da se prosto vizuelno edukuju. I onda ih vodimo na izložbe, vodimo ih u muzej, oni naravno slikaju svoje slike, ikone, već šta god. I jednostavno oni će posle, pošto neke od te dece već su stvarno ljudi, neki su završili fakultete i ostalo, naučit će ili naučili su da kako treba možda posmatrati sliku kad odu u muzej, naučili su kulturu odlaska opet u galeriju. I zato hoću reći da je umetnost u tom smislu bitna. Mislim, pre svega sad ja pričam o slikarstvu, o vizualnoj umetnosti kojoj ja pripadam, ali uopšte mislim generalno za sve vrste. Na kraju krajeva i te serije koje sam ja gledala i koje smo svi gledali, i filmove, i to je vrsta umetnosti. Mislim, šta bi nam ostalo da nismo mogli ništa da radimo sad zaključani i ostalo. Mislim, okej, kuvali bi, vežbali bi, otkud znam, šta, čitali bi, ali i to je opet, mislim, i to je umetnost, zar ne? Tako da, koliko god ljudi možda mislili da umetnost nije bitna ili kao, ma pusti me, kao to jeste poslednja stvar, mi smo opet na neki način okruženi umetnošću, razmišljali o njoj ili ne. Eto, to je nekako moje neko stanovište. A kažite mi, koliko, ja opet moram o vremenu, šta ću profesionalna informacija, koliko ovo vreme agresije i, da kažemo, neke promene energije utiče na motive? A opet gledam, vaši motivi su nekako vrlo specifični. Pa da li osjećate promene energije i da li se to odražava na vaše slikarstvo ili prosto se isključite, kako kažete, u tom mehuru i odbijate negativnu, pozitivnu, što god, energiju oko sebe? Pa, ovako, ta slika koju sam, recimo, u pandemiji naslikala, da kažem, u tom zatvaranju, jeste, pošto ja obično fotografišem to što hoću da slikam, pa onda napravim sebi kompoziciju i posle to opet propustim kroz sebe, kako da kažem, pa to izađe kao slika. Mislim, ne prenosim doslovno fotografiju, jer to nema smisla, apsolutno. Ali ta slika pandemijska, ona je iz Košutnjaka, pošto smo najviše vremena provodili u šetnji po Košutnjaku, tako da mi je bilo totalno logično da odatle izvučem neki motiv i da prosto naslikam ono čime sam okružena u tom trenutku. Tako da mogu da kažem da, pa, u tom smislu je uticalo i uticalo je toliko što sam mogla da se bavim možda i malo detaljnije tim nekim, kako da kažem,
da ulazim u više u neki detalj i da nečemu posvećujem više pažnje nego što bi možda inače, da je stanje, da kažem, u tom trenutku bilo normalno, vjerojatno možda ne bi imala vremena ili ne bi imala, ne bi mogla se fokusiram na, recimo, neke delove slike, da kažemo to tako. Tako da, iako deluje da su možda moji motivi onako zaokruženi, pa da to kao teče i da se ne menja, ima promene, ima razlike, kao što rekoh, u tome. Na kraju krajeva, evo i ova poslednja slika, koja se zove Iza ogledala i po kojoj se zove izložba, u Zrenjaninu, možda je na neki način, pošto prikazuje devojku koja se šminka i prosto gleda se u ogledalo. I zašto sad, u suštini, pošto sad svi smo negde kući, manje više, radi se od kuće, ljudi se ne kreću preterano i zapravo žene se manje više i ne šminkaju, jel? I onako mi je bilo zanimljivo, zapravo bih eto volela da se sve mi malo našminkamo i da skinemo te maske koje konstantno stavljamo sada i da se na neki način, pa ne znam, oslobodimo možda. Kao neka vrsta, mislim, možda deluje čudno, ali kao neka vrsta oslobođenja, eto. Ja bih želela da tom nekom slikom najavim, eto, svet bez maski, oslobađanje, odlazak u grad do kad želimo ili odlazak bilo gde do kad želimo bez ograničenja. Ko želi s ograničenjem, ko prosto ne želi, vrati se u 5 ujutru ili već kako god. Eto, možda je to neka poruka. Kako vam, kao neko ko se bavi licem, izgleda to kada prošete gradom i gledate ljude koji šetaju samo sa očima na glavi? Pa, ja se bavim i očima, pa onda kao možda bi, baš sam rekla, prokomentarisala, eto, kako žene koje su radile usta možda bi trebalo da pređu na oči ili na nos, pošto je to ono što se sada samo vidi, pa im se ne isplati odrađivati druge delove tela. Šalim se, ali stvarno meni deluje grozno, meni lično, okej, shvatam da je to nešto što se danas što je kao nešto što bi trebalo da radimo, da nosimo maske, jel? Ali meni se to u najmanju ruku ne dopada. A koliko je to, da tako kažem, opet umetnički gledano, predviđenje možda neke apokalipse, recimo, svi ti, ja koliko se sećam, Popaju su bili oni, zaboravio sam kako se zove, su oni bili bez lica, onako, to se sećam kao klinac. Da jednostavno, neko novo vreme dolazi da će ljudi biti možda bezličniji, otuđeniji i sve dalje, jednostavno, u odnosu na ono što smo danas. Pa da, jeste, deluje nekako onako apokaliptično, ja bih voljela da to uopšte, da to nije tačno. Mislim, meni se čini da danas nikad smo bliže, a nikad dalje. Mislim, meni nije ovo totalno sad, kao slobodni smo, u stvari nismo, znači potpuno smo zatvoreni. Nekakve ljudske slobode, mislim, to je totalno smešno u različitim segmentima, da sad možda ne ulazim u to, ali nekako da, deluje da deluje malo apokaliptično, ne bi voljela da je to stvarno tako i želim da verujem da nije. Želim da verujem prosto da budem pozitivna pa da kažem eto, to je neko trenutno stanje epidemije koja se desi svakih 100 godina pa kao završit će se i to.
ali vidjet ćemo šta će ostati posle toga. Pitao sam vas to zato što, evo baš sinoć prolazim gradom i to je onako jedan veliki utisak. I nailazi jedna prilično zgodna devojka, moram da priznam, i onako primećuješ da je oblik tela i tako dalje, veoma zgodna, međutim maska na licu. I jednostavno nekako gubi se smisao i te lepote i sklada, ove, ako se ne vidi taj detalj, eto koliko je u suštini jako bitno videti nosi i usta. Da mi je to neko rekao pre 10 godina, ne bi mu možda rekao da je to najbitnije, ali ove, sad mi tera na razmišljanje da... Meni je više što ja ljude, pošto kad im ne vidimo nosi i lice, odnosno usta, malte ne čujemo šta pričaju. Pa mi je to jako čudno, ljudi moraju da prosto ili da budu glasni ili nekako da probaju razgovetnije da pričaju da bismo ih uopšte razumeli, tako da u tom smislu mislim da je prilično bitno videti čoveku celo lice, mislim, ne samo u tom, ali sad trenutno u tom nekom segmentu, ali pa mislim, ne znam, naravno lice je najbitnije, mislim, nije najbitnije, ali je veoma bitno da se vidi sad, bio neko zgodan ili ne, ovaj, naravno, pre svega je bitno ono što imate u glavi, pa to nekako se reflektuje i na lice, ja bi to nekako rekla, je sad, to što smo pokriveni, ne znam, mislim, možda ovim arapskim ženama je to totalno normalno, pa kao, ne znam, bitno je lice, bitna su usta, ali sad, šta da radimo kad je to valjda trenutno ovakvo stanje, ja odbijam da poverujem da je drugačije. Pa, da li ćemo razviti novi vid komunikacije očima, rekli ste, pošto se ne čujemo dok nosimo maske, a vi se bavite očima tolike godine, da li nam predstoji, recimo, na jedan viši nivo, kad će se sve rešavati pogledom? Pa to je jedino kao kad smo bili klinci, pa te tata pogleda, pa samo znaš odmah da treba da odiš u drugu sobu ili da prestaneš da pričaš ili šta god. Mislim, možda današnje deci ne bi bilo loše malo i tako. Ovaj, šalim se zapravo, nisu deca kriva, krivi su roditelji, to sam već 1000 puta apsolvirala, jer deca su super, ali kad dete nije super, znači da roditelj ne valja, ali ne znam zaista, mislim, mi smo naučili da pričamo na tome, nekako izgrađena ljudska civilizacija, ne bi volela da se sporazumevamo sa očima, mislim, bilo bi veoma čudno, za mene. Dobro, pitao sam zato što bi to nekako s aspekta vizualnog umetnika što vi jeste kao slikar, ali tako bilo bi, to je samo ta vizualna forma bi valjda trebala bude dominantna, sad ispada da vam je i verbalna, tako da... Pa boga mi bitna je da bismo objasnili neke stvari, ne bi ja verbalno isključila nikako, bez obzira što vizualno može dosta da se dobro objasni, ali sad baš komunikacija očima ne znam. Nisam sigurna. Pa ne bi bio lepši svet, sa možda manje uvrede, sa više ljubavi i više senzibiliteta kad bi se bavili samo vizualnom komunikacijom? Pa ne znam, teško pitanje. Mislim, da, naravno, svet bi bio uvek lepši sa više ljubavi, mislim, vizualne komunikacije, kako god, ali ja svakako mislim, bez priče, da to nekako ne ide. Ne kažem da je dovoljno. Kažem da se sve to nekako prepliće i da ipak je pa sve nekako podjednako bitno. Prilično. Sami ste rekli, nalazimo se u Pero Art Centru, tako? Tako je. Kažite nam malo više o tome, šta je to Pero Art Centar i kako je nastao? Pa Pero Art Centar postoji već, pa evo bio je rođendan 10. marta. 11. rođendan Pero Art Centra. Pero Art Centar je nastao iz galerije Pero, a zapravo osnivač Pero Art Centra jeste naš kolega Milan Paradinović i on je prvi zapravo otvorio Pero Art Centar i onda smo došli mi
nas dvoje, moj kolega i momak Dragan Marković i ja. I prosto pred, znači, 10 godina smo svi krenuli, tad nije bilo, pa osim Šumatovačke, mogu da kažem, u kojoj ste mogli da upišete neki kurs kao stariji, znači kao neko ko se ne sprema samo za, isključivo za akademiju, mogu da kažem da nije bilo privatnih umetničkih ateljeja koji se bave edukacijom odraslih ljudi. Jer kad god kažem da držimo školu slikanja, svi odmah automatski pomisle na decu. To je okej, držimo, znači, radionice za decu, međutim, najveći broj naših polaznika čine odrasli ljudi koji su ostvareni na poljima svog profesionalnog, znači profesionalno su ostvareni u svojim, sa tim nekim profesijama, ne znam, doktori, inženjeri, bankari, šta god, nije ni bitno, i jednostavno su shvatili ili da vole da slikaju, mislim sad kad govorim o slikanju, mislim na sve vrste slikanja i crtanja, ili da im to na neki način, da su to hteli možda kad su bili mali, pa iz nekog razloga nisu krenuli da se bave slikanjem, nego su, eto, prešli u neke totalno druge vode. I onda su prosto našli nas i krenuli da dolaze ovde na kurseve koje mi držimo. I, kako da kažem, našli su se negde. Mislim, imamo ovde stvarno ljude koji fantastično slikaju. Kažem, neki od ljudi prosto mogu da izađu i na crtu nekim profesionalnim slikarima. Takođe imam, recimo, jednu doktorku koja je postala član ULUS-a, tako, i ona isto fantastično slika, i još gomila nekih različitih polaznika koji se ovde usavršavaju. Sad kažem, nisu svi fantastični slikari, ali ja smatram da slikanje može do jednog određenog trenutka da se nauči, i sad svako tu negde bira da li će nastaviti da slika te neke poznate, da kažem, motive i nešto što se njima dopada i na tom nivou ostaje, ili će probati da se usavrši pa da na neki način prosto izađe iz svojih okvira. Tako da im raznorazni ljudi su tu uključeni. Ali kao što rekoh, kad smo mi počeli, skoro nije bilo, sad ima umetničkih škola koje se bave edukacijom odraslih. Takođe, znači, slikanje ikonopis, ne znam, slikanje na svili ili vajanje ili tako nešto, ali mogu da kažem da smo mi bili prvi ili jedan od prvih ko je krenuo sa tim, sa edukacijom odraslih ljudi, da kažem. Tako da, mislim da smo prilično uspešni u tome, a prošle godine, zapravo 2020. je trebalo da bude desetogodišnjica koju bismo proslavili u kući Kralja Petra velikom izložbom, pošto mi organizujemo svake godine godišnju izložbu naših polaznika, znači svih polaznika koji su u tom trenutku zatekli na kursevima i dolazili su neko vreme, i poslednje 3 godine smo to pravili u kući Kralja Petra. I ja mogu da kažem, recimo, 2019. da je bilo tipa 300 ljudi na otvaranju, što je možda najveće otvaranje u tom trenutku bilo, i 2020. bismo proslavili verovatno na sličan način, međutim, eto, situacija je bila takva pa nismo. Ja se nadam da ćemo 2021. biti uspešniji, u smislu da ćemo moći da održimo godišnju izložbu polaznika, pa da tako proslavimo i 10 i 11 godina i već ostale godine koje idu. Kako se neko odluči da dođe da pa evo, u nekim zrelim godinama da uči da slika? Je li potrebno ono kao klinac da voliš da crtaš, da su ti sveske na časovima sa one zadnje strane ispunjene raznim crtežima, ili to prosto ono kao probudi se u čoveku? Kakve su to priče ljudi koji... Stvarno različite.
kao što rekoh, imam nekih polaznika koji su baš od uvek su volili da crtaju, crtali su kao klinci, imaju talenta, ali sad iz nekog razloga se nisu odlučili, uglavnom zbog roditelja ili zbog neke nesigurnosti koje sam umetnički posao donosi, mislim umetnički, mislim svih umetnika, pa su onda, eto, shvatili da sada imaju vremena, možda novca, i da jednostavno im to fali, da ne mogu sami i da im je potrebno vođstvo, stručno, i tako su odlučili da dođu. Onda ima ljudi koji, mislim, mentalno se opuštaju ovde, zato ja kažem da je ovo neka vrsta art terapije, zato što prosto, recimo, kao što rekoh, jednu doktorku koja radi u COVID, odnosno ona je anestezijolog zapravo, pa sad priča se dosta o anestezijolozima, ona zna da dođe pre posla ili posle posla ili ne znam, prosto da se prosto opusti se, zaboravi se gde je i šta je, jer kažem mi ovde stvarno jesmo kao u nekom balonu, jer ovde se ne znam, priča o umetnosti, naravno i o svakodnevnim nekim stvarima, o izložbama, ljudi razmenjuju različite neka svoje iskustva vezano za, mislim, kreativne neke stvari. Naravno, ovde su se ljudi upoznali, krenuli da se druže, sklopio se neka fantastična prijateljstva, onda svi oni imaju tu neku svoju grupicu, pošto dolaze nekim različitim danima, pa sad onda ta grupa bazično zna da traji po više godina sa nekim članovima koji odlaze i dolaze, mislim, iz različitih nekih razloga odlaze i vraćaju se. Tako da ja mislim potrebno im je kao neka vrsta zajedništva, pored toga što su naučili da slikaju, što svi vole, recimo opet kad spominjemo izložbu, oni pozovu svoje prijatelje, rodbinu, ne znam, gomilu različitih ljudi da se pohvale da eto oni imaju izložbu i da ljudi dođu da pogledaju to što oni slikaju. To je onako meni stvarno fantastično. Je li bilo ljubavi na tim druženjima? Sklopili neki brak? Pa mislim da nije. Mislim nije. Zato što ovde kod nas najveći broj polaznika čine polaznice. Zapravo u deficitu smo sa muškarcima. A i većina ovde koje dolaze su zapravo žene. Čak i devojčice, mislim, u smislu kad govorimo o dečijim grupama, mnogo više devojčica nego dečaka. E, to je odlično i moram da priznam, vrlo interesantno je negde pitanje. Kako to da imate više polaznica, a imamo jako malo poznatih slika, generalno? E, pa sad to bi mogli da polemišemo ovako. Ja mislim, sad govoreći iz svog nekog ličnog ugla i kako ja to ranije, mislim, prosto žene nisu mogle da se bave umetnošću, bilo im je to vrlo ograničeno ili su mogle, ako su bogate, pa onda ako im eventualno muž dopusti, pa da slikaju, ne znam, kao Katarina Ivanović koja, eto, imala je podršku i muža i bila je bogata i prosto ona je jedna od prvih naših slikarki ili Nadežda Petrović koja je imala podršku porodice i tako to. Ali se opet s druge strane, dobro, nije stigla da se uda, ali hoću reći, mislim da su muškarci generalno znatno slobodniji vezano za izbore u svom životu i da zbog toga ima više muškaraca poznatih slikara nego žena poznatih slikarki, jer jednostavno, ja znam puno koleginica koje su se udale i jednostavno rodile decu i to je to otprilike sa dometima njihovog slikarstva. Neke ok, ali veliki broj njih, mislim, naravno ima i pozitivnih primjera. Moja
tada asistentkinja, sada profesorka na fakultetu likovnih umetnosti, ona žena ima petoro dece, pa i dalje slika, ima izložbe, tako da ona je jedna od retkih svetlih primera, ali ne mislim da su žene lošije, čak i sada na fakultetu likovnih umetnosti ima mnogo više upisanih žena, mislim devojaka, nego muškaraca, a opet bazično ako biste pogledali, rekla bi da je većina profesora da su muškarci. Eto sad, zašto je to tako, ja ne znam, ali... Pa dobro, zato što verovatno, sad dok ste pričali, ja malo razmišljam o tome, odgovor je suštinski vrlo logičan. Bavljanje bilo kojom umetnostju, kao što ste sami rekli, nije nikad bilo pretjerano popularno, da tako kažem. Znači, uvijek je to nosilo određenu neizvjesnost. Slikari, vi to znate bolje od mene, su manje više bili malo kulturni moleri, jel tako, do pre možda 200-300 godina. Pa jeste. I bar ovde. Pa svugde. Pa dobro. Nigde posebno nije, kako da kažem, sad... Pa dobro, sad nije baš tako, ali generalno svako morao da ima nekog svog mecenu. Tako to nije bila, to je bila crkva ranije, znači i Leonardo i Michelangelo i ne znam, i Botticelli i gomila poznatih slikara za koje ste svi čuli, svi su radili ili za crkvu ili za neke poznate, znači za vladare, za ne znam, vojvode, za prosto nisu radili za sebe, nego su morali da imaju neko ko bi im ta dela naručio. Što opet dovodi do toga da je recimo žena u tom trenutku, u tom svetu, je li tako, mnogo surovijem nego što je danas, objektivno teže bi opstala samostalno i kako bi se, uvijek bi bio taj problem traženja mecene, a i verovatno zato što kažu da je većina tih odnose nosio još neki odnos i tako dalje i tako dalje, tako da pa dobro, možda ima toga, eto recimo. Pa verovatno ima, mislim u istoriji, na kraju krajeva istoriju umetnosti su napisali muškarci, možda je bila i neka žena, ali prosto mi to slabije znamo, da kažem, ima ponegde neku, sad ne mogu da se setim trenutno ovako ad hoc nijednog imena, ali bilo je nekih žena relativno poznatih umetnica, ali mislim sad da su žene možda jednostavno skrajnutije upravo zbog toga što se bave, jel, možda više i nekim drugim stvarima razmišljaju, o porodici i deci i ne znam, nego možda o tome da, o umetnosti, ali sad to je sve relativna stvar, mislim, od osobe do osobe. Suština cijele priče da pozovemo dečake male i velike da dođu u Pero Art Center da se druže i ko zna možda nađe ljubav svog života baveći se lepom umetnošću. Ako se dobro razume. Možda, što da ne, imamo finih, mladih i starih, slobodnih devojaka i žena, tako da ko zna, svašta može da se desi. Dobro, mi uvijek navijamo za ljubav, tako da dođite, nećete se pokajati. Povod za ovaj razgovor je vaše prestojeće... Uf, čekaš, ovo je jedno samo pitanje, njega ćemo da ubacimo kod onaj prvi deo, pa da onda pređemo na izložbu. Kažete mi, ja skoro sam saznao, recimo, to je meni bilo onako pre par godina, da može da se slika i na posebne vrste kompjutera, tako, to je sad ono, kao neki laptop, odnosno kao neki tablet, samo malo veći, ako se ja dobro to vidim. Može na maltene na bilo kom tabletu sad da se slika, uslovno rečeno. Imate, recimo, moj omiljeni slikar David Hockney, on je čovek i dalje živ, ima 80 i nešto godina, i on je čovek koji je slikao i akrilom i uljem i ne znam, svim standardnim tehnikama i kombinovanim raznoraznim, ali trenutno se bavi, znači slika na iPadu, tako da te njegove motive, otprilike skoro da i
izgledaju kao da ih je stvarno, mislim, rukom, kao da ih je klasičnim slikarskim tehnikama radio, tako da može, s tim što sam ja opet pobornik, pobornica, kako god, toga da jednostavno se to odvoji, da ipak nije isto fizički crtati olovkom, pastelom, slikati četkicom, uljem, akrilom ili već šta, i raditi, da kažem, u programu, praviti digitalni crtež. Znači, jedno je digitalni crtež ili digitalna slika, a drugo je prosto klasičan crtež ili slika. Koliko će to dovesti do istog problema koji imamo danas u muzici, a to je da prosto više nemamo instrumentaliste, nemamo, jako je mali broj ljudi koji idu na vještinu, a sad možemo sve da uradimo u elektronskoj formi, svako može da komponuje, svako može da piše, svako može da, evo sad, slika. Koliko će to dovesti do jednostavno pada kvaliteta koji će najverovatnije sa prelaskom na tu modernu tehnologiju biti skoro izvestan? Ja ne mislim da će doći do pada kvaliteta. Ja mislim da će slikanje, klasično slikanje i crtanje uvek biti traženo i može samo da dovede do toga da ima manje ljudi koji će klasično crtati i slikati, i samim tim da možda njihova vrednost veća. Ali i to čak, evo, ja ne znam da crtam na iPadu i na već tabletu, na čemu god, mogla bi sigurno, može da se nauči, mislim, postoje programi, ali i da vi, kako da kažem, i da radite u programu i za to vam je potrebna određena doza veštine. E, ali sad postoji jedna druga stvar. Ono što se kod mene, kod nas dešava ovde, šta mi se, mislim, dešavalo, jeste da ljudi koji rade u programu, koji rade, kako da kažem, u nekom, nešto sad, rade kompjuterski, jel? Desilo mi se da oni dolaze na klasično crtanje i slikanje zato što im mnogo lakše da shvate kako se to radi u programu ukoliko znaju to da nacrtaju. Tako da upravo to im pomaže, recimo, ako treba da naprave lice ili telo u skraćenju u nekoj poziciji sad koja je možda malo komplikovanija, da znaju, ako znaju da to fizički nacrtaju i imali su dodane tačke sa tim, onda će znati i u programu. Tako da ja mislim da ne može baš svako da komponuje, mislim da crta i slika, kao što sigurna sam da ne može svako ni da komponuje. Mislim, sad to što postoje određeni programi koji prosto omogućavaju lakše komponovanje ili lakše crtanje, ne mora znači da ćemo svi postati u tome dobri.